no. To već sad ovaj. Evo, šta ćemo čuti sad od vas? Pa evo, sad kad sam već počeo ovaj, pomenuo Karađorđa, sad bi da ovaj, evo, otpevaću malo o kosovskom boju, jer vidite, ovaj, otimaju se svih strana, pa malo da se ipak posetimo na 389. godinu, zbog ovih prisvajača ovako, tako već. Tako. Izvolite. Hvala. Srpski knez Lazare, vlast održa si veliki care, knjige piše, zove na Kosovo, za presveto ime Isusovo. Postavio je pod barjak silnu skupi vojsku, s njima pođe na bitku kosovsku, dok mu priđe carica Milica, uplakana i žalosna lica. Ti Lazare na Kosovo krećeš, zar nikoga da ostavljaš nećeš, kneže Lazo od muške glavo, jedan vite carstvo ne spašava, no te molim gospodara svoga, ostavi brata bar jednoga. Co Lazaru baš ne beše milo, teši mora kako bilo, reče Lazar Bogdanovoj čedi, ti jednoga brata odaberi, Jugovića koga ti je volja, nek ne ide put Kosopolja. Kad Milica brata odmolila, no zemlje se knezu poklonila, pa pohita braću da preteče, Boška stiše.
ova komu reče, voli mi Boško, mile oči moje, ti za ljubav, drage sestre tvoje. Kruševac sa mnom ostanuti, nemojte me samo ostaviti. Od kneza sam tebe odmolila, a i dozvolu knežemu dobila. Podaj bar ja kome tebi drago, ela Boško, ela moje blago.